sve živo. Možeš li nas i sebe radi da prestaneš da sereš? Izvini ako sam ti povredio osjećanje. Daj meni, daj meni. Stani! Zašto pogovi se ne? On je glup, ne? Glupo ne mi. I glupi ne me. Dobro, sve je. A, poglavice, sad ću da ti poglavice. Može? Mani se me, ne to priduži. Hvala. A sad ću ja njemu da pokažem kako se igra basket. Može to da se uradi. Poglavice, dođimo. Poglavice. Daj meni, daj meni. Stani, Martini, čoš. Blok, Martini. Sad, Daj meni, daj. Znate, poglavice, ovo je lopta. Loptu treba ubaciti u koš. Treba nam koš. Da mene, penji se ovo. Penji se tu. Penji se. Budi obruč. Šta si ti? Obruč, ti si reper. Ajde. Pored toga, šta si ti da mene? Obruč! Da ti poglavice čujem. On je gluvac. Da. Poglavice. Zgradiš loptu ovako. Ruki ovako. Daj meni. Martini, čoš. Koji đavo mu se obraćaš? Vidiš što je glupo prokleti to. Pa da li si ti normalan? Ko prokleti to? Obraćam se sebi, ne njemu. Pomaže mi da mislim. Njemu sigurno ne pomažeš. Poglavice. Drži loptu. Držiš loptu, ruke gore. Ajde. Daj meni. Čezik, drži loptu. Čezik, Daj meni mek. tu, tretlja, ka poglavici. Čezik, Daj mi. Martini, obrći se. Ne tako, Martini, dođi vamo, okreni se. Martini, da, smirala, Martini. Opa, na koljica, odlično. Čezik, asistencija. Martini, jašemo u pogrešnom pravcu. Čezik, asistencija. Čezik, treba mi loptu. Čezik, daj loptu. Koš. Čezik, asistencija za poglavicu.